samo jedno pitanje na društvenim mrežama je jako dragoceno, koje ako nije vezano za cenu, je dragoceno. Zašto? Zato što to ne znači da interesuje samo jednu osobu, već interesuje možda 1000 ljudi, ali je samo jedna našla za shodno, prosto takav je lik da komunicira s brendovima preko društvenih mreža, imalo je vremena za tako nešto i tako dalje. Kada od tog jednog pitanja shvatiš zapravo šta bi bila frustracija tih ljudi koje tako nešto zanima, praviš kontent koji će sigurno, neće biti gledan od jedne osobe, nego od svih 1000 ljudi koji tako nešto zanima, a nisu našli za shodno da pitaju, nisu takvi, ne komuniciraju sa brendovima, ne pišu i tako dalje. Sad zamislite kada imate 10 istih upita, kako je to onda dragocenost kao insajta za pripremu kontenta?